U protekle 4 godine u ovoj oblasti otvoreno je 10.000 novih radnih mesta. To je bila oblast upravljanja otpadom, reciklaže, obnovljivih izvora energije, energetske efikasnosti. Naše su procene da u naredne 4 godine u Srbiji, ukoliko se nastavi ovim putem i ukoliko se iskoriste svi potencijali zelene ekonomije, može da bude otvoreno još 50.000 radnih mesta. Od toga 30.000 može da bude otvoreno u oblasti obnovljivih izvora energije, energetske efikasnosti i 20.000 mesta može da bude otvoreno u oblastima upravljanja otpadom, ekološkog, odnosno održivog turizma i održive poljoprivredne proizvodnje. Sigurni smo da tu leži ogroman resurs za razvoj našeg društva, naše privrede i ono što naravno stvara dodatni ekonomski motiv za ovu zemlju, za njen budžet, zdravijom životnom sredinom mi smanjujemo pritisak na zdravstveni fond, jer kreiramo naciju koja je zdravija, čije lečenje manje košta. Mi smo tokom ove godine prezentovali i jednu knjigu, jedno ozbiljno istraživanje koje se bavilo uticajem zagađenja životne sredine na ljudsko zdravlje, gde smo dokazivali u mnogim oblastima da je pojava mnogih hroničnih bolesti kao i malignih bolesti upravo posledica lošim upravljanjem životnom sredinom i gde će svako poboljšanje dovesti do toga da naša nacija bude zdravija. Ima tri komponente, to je zaštita životne sredine, ekonomski razvoj i socijalno staranje. Kada se sve te tri komponente saberu, dobijamo elemente nove ekološke politike koje smo, ja verujem, veoma uspešno sprovodili u protekle 4 godine, stvarajući od zaštite životne sredine koje je bila oblast kojom su se bavili samo biolozi ili zanesenjaci u ekološke nauke, stvarajući od toga ozbiljan biznis, pre svega za one koji u to investiraju sa jedne strane, i ozbiljnu politiku za napredak države i razvoj ekonomije sa druge strane.